Mene je već krenulo da radi trema, ta pozitivna, jedva čekam. I jedva čekam da čujem reakcije posle filma, nekako... Godinu i po dana radimo na tom filmu, godinu i po dana u ovoj sveukupnoj ludnici, oni naravno i duže od mene, i sa svom tom neizvesnošću da li će se desiti, kada će se desiti, da li će moći da ga ljudi pogledaju u bioskopu, se evo približio dan premijere i stvarno sam onako kao ono, dečije uzbuđen. Kada radite lik, vi morate da se odmaknete od toga i nekako morate da počnete da pravite nekog svog tomu, da sve to negde profiltrirate, uzmete u obzir, saslušate te ljude, porazgovarate, ali morate da izmapirate šta je vama bitno, o čemu vi želite da pričate u tom filmu. On jeste bio kompleksna ličnost. Ja sam možda najveću inspiraciju o njemu vuku kroz tekstove njegovih pesama. Čak ne ni kroz aranžmane, čak ne ni kroz nastupe, jer to je sve neka poza. Ono što je specifično za njegove pesme, kada čitaš samo tekstove, mimo aranžmana, jel, koji su nama poznati iz kafana i sa slavlja, njegovi tekstovi imaju neki specifičan mrak. I to je ono što je meni bilo zanimljivo, zapravo. Da se poigram sa tim njegovim mrakom, i da probam da to nešto pronađem kod sebe i da na taj način počnem da gradim tomu, ne nužno suštom imitacijom, ne pokušajem da ugodim bilo kome kako bi trebalo da se igra tome, jer tu nema pravila, nego jednostavno da probam kroz nešto što je on stvarao. Nisam znala mnogo, znala sam naravno kao i svi njene hitove i njene pesme i znala sam kako Silvana izgleda. Tek kada sam dobila poziv da snimam ovaj film i seriju za casting, ja sam nekako krenula da se bavim njenim životom i mislim da sam kroz to bavljenje njom i onim što sam mogla da prikupim o njoj, čak mogla da proniknem i u njenu dušu i donela svoju verziju Silvane. Sad, da li je to ono pravo i naravno nema mnogo materijala i video, imamo neki njeni nastupi i onoliko koliko sam mogla, ali na kraju to je neka naša verzija, pa vidjet ćemo šta će publika da kaže. Pa da, on je lik koji postoje, ali je jednim važnim delom i fikcija lik kojeg ja igram i svakako to je taj odnos i ta konfrontacija Tome i doktora je u stvari jedna od osovina filma i nekako zapravo se kroz film ispostavlja da na neki način Toma zapravo leči doktora.